ko ti je najteže padao za čuvanje? Nikola Peković, brate, igračina. Brate, to je vrhunski igrač. Obožavao sam igra protiv njega. Osjećao sam ono, ovo je moj muški, muška košarka, brate, ono. Jer bili su oni koji se pravili kao da su, ono, tough, ali čini tak nešto, ono, padne po podu. Mrzio sam to. Brate, kod njega, ja ga udarim, on mene udari, niko nikome ništa ne govori. Pa, brate, to ja volim. Ono, da se udariš, da se pocepaš, ono, ja sam to, baš sam obožavao. Hvatio ste njegove one najbolje godine kad je kido po Evropi, da. Partizan, Panathinaikos.